smo uči se opočuje sviđa, va? Došli. Dobar dan. Dobar dan. Iz više razloga. Znači, ovo je vrlo kružni tok grešni politika. Njihov dolazak, deca, građani, dakle, sve su svaki prostor. Kako dalje, vidjet ćemo to, ćemo to da razmatimo. Sada ćemo pogledamo da vidimo da li ima osnova za kružnost. Ili ko ćemo dodati ovome, da li... ...to raditi, čim se uradi projekat, onda idemo dalje, kako je Selino i podložilo. Radio je radovina u Zlaku sa velikom projektu, drugim timom, dakle, rekao tamo preko magistrale, tamo ima 45 rov. Može malo glasno, čujemo isto. Ja znam, možeš misliti. Pitanje, odnosno moja pitanja, neće biti uzaludna. Meni je šta. Zajedno moramo vidjeti jedan zajednički odgovor. Prvo dve stvari. Ja zaista mislim da se sa resornim ministrom o malinarstvu